To kod vas pa? Kod mene, a? I šta se desilo, objasnite mi. Pa ništa, vetar, kiša, grmljavina. Vi to snimate? Da. Zašto, zašto za... Pa što to vas briga, zašto snimate? Pa on je, pa on naš čovjek. Aha, dobro. Ako je naš čovjek samo... Ne, vi recite ko ste vi, a ću odmah da vam kažem ko sam ja. Ja radim svoj posao kao i vi. Samo mi niste rekli da snimate, zna on da on želi zna da... Zna on me. Ovdje, jel ima neki problem? Ja, nije. A kad se desilo to? Pre sad vremena. Jel se neko povredio, nije? Nije. Vi ste bili u kući? Ja sam u kući bio. Pukle, a? Ništa to vrlo brzo veta, nije kraj. Ništa, nikakva procedura posebna. Ne, Boban si je u redu. Se strepujte. Strepujte. Nešto? Pa nije prije, pa ovo je manju, težina je malo da je bila. A ovo je veća bila, pošto se držali u imenu. Strašno je, tamo je Dobre, pa odmah. Dobro. Ne. A? S druge strane isto palo na auto. Ima li neka šteta kod tebe? A? Ima li neka šteta kod tebe? Ima krov gore i prozor. Prozor, da, ovo je palo? Ne, ne, od ozga, doletalo. Od zgrade? Od zgrade, da. A gdje ste vi bili? U mi... sobi. Ali ne, srećom u toj sobi. Ne, ne, ali žena mi je bila na... da zatvori prozor na ovaj... u potrovni. Kad je palo? A to je od tuda doletalo dole. I posle palo tu ili? Da. I zgrada iza je isto ovaj prozor izletao. Deca su bila u sobi i tako haos. Nema povređene ekipa? Nema, nema. Eno i tamo ima isto. A to su eno palo na krov kuće. Da, da. I ovde isto. A i kod Ivana? Ajde, kaži mi šta je bilo. Šta ti kažem, ja sam bila na tavan kad je ovo, kad je jednostavno pao ceo krov. Nisam znala šta se rešava. Na vaš krov i na prozor. I prozor i krov gore. Ako ti nešto znači, možeš i da ovo uđeš od razine. Mogu da razvijem koje je stavio. Ja ne znam kako se to preživelo. Niko se nije povredio. Ali, od, za,
da skopimo gore da ti pokažem, imam samo tu grebotinu. Kažem, Bogu hvala, pa me čuvao. A ovo je palo iza vaše kuće? Ovo je preko kuće proletelo. Preko kuće proletelo? Si spisao sve, vrate. Gore ljudima ovo, i bilo prozore, djeca su izdjela gore.